rođendan sa željom da te dobro služi zdravlje i sreće u zadruzi i privatnom životu, a do sledećeg rođendana da... Šta piše od stvari? Ako partner čita. Da okupiš porodicu i postaneš srećan porodični čovek. Koristi svoje lepo ime koje si dobio po tvorcu Evanđelju. Koristi književni jezik i po mogućnosti izbaci psovke. Druži se sa dobronamernim osobama. Nemoj da dozvoliti zlobnicima da te izvedu iz takta. Imam utisak da imate previše slobodnog vremena, iskoristi svoje organizacione sposobnosti i znanje. Pominji i dalje tvoje Kupinovo. Izdrži do kraja sa poštovanjem i uvažavanjem učiteljica Jovanka Dokić. Dokić Vezan. To je učiteljica iz Kupinova. E sad ovako. Ovo